Pa evo, do sada stvarno smo naporno trenirali i spremali se za ono što nas očekuje. Stvarno sam zadovoljan dosadašnjim tokom priprema. Svaki igrač je na svom nivou, svi dajemo se od sebe, vidi se trud i zalaganje na treninzima, tako da idemo spremni na Portugal. Jeste, naravno, kao što ste rekli, na ekipu koju stvarno ne treba da trošimo riječi, svi znamo kakva je selekcija Portugal i znamo da nas očekuje veoma težak meč. Ali naravno mi idemo da igramo fudbal, da damo sve od sebe, da pružimo maksimum i da ostvarimo što je moguće bolji rezultat po nas. Tako da, eto, iskreno se nadam što povoljnijem rezultatu po nas. Pa jeste, naravno, mislim, obe utakmice su nam veoma važne, tako da ajde, ići ćemo korak po korak, utakmicu po utakmicu. Trenutno ne razmišljam mnogo o Luksemburgu, najveći fokus nam je na Portugalu, ali kada dođe vrijeme za razmišljanje za Luksemburg, stvarno i njih izuzetno cijenimo, jako dobra ekipa, tako da moramo ući maksimalno ozbiljno.